Obnovljene su tezge, ali nema ljudi. I tek sada je jasno da jednu pijacu i jedan grad čine oni koji kupuju, prodaju, razgledaju, šetaju ili ogovaraju. Njih nema uprkos svemu što je urađeno, jer sve to još je malo da otkloni posljedice nezapamćene katastrofe. Njive u glibu i četiri mokra, napukla zida. To je sve što je ostalo Markovićima iz Velikog polja. Bili smo kod njih čim se voda povukla, sada opet sve je isto. Ništa od pomoći o kojoj slušaju u vestima do njih još nije stiglo, pa ni komisija za procenu štete. Ni od korova. Ni od korova. Niti znamo kad će da dođe. Ja sam se čak raspitivao malo nešto tu u našem kriznom štabu. Kažu da imaju mnogo posla, da li oni stvarno imaju mnogo posla, a njih ima malo ili šta je u pitanju. Stvarno ne bih znao da odgovorim na to pitanje. Ne znaju Marković i odgovore na mnoga pitanja. Zašto pomoć prvo traže i dobijaju onim kojima manje treba? Zašto ih se baš niko do sada nije setio? To Crveni krst deli hranu, to je ništa. Stalno isto otprilike. Mnogo je teško. Ne znam šta bi uopće rekla u ovoj situaciji. Ima studenta sa koga ne mogu da obezbedim osnovne stvari za život. Što mi teško jako pada. Osnovne stvari za život i život sam, to je jedino što imaju i ljudi u Zabrežju. Odeću, obuću i sredstva za higijenu dali su im, kažu, neki dobri ljudi. A živote sačuvali pripadnici žandarmerije koji su ih tada evakuisali, a sada došli u posetu. Meni je drago prvo da ih vidim žive i zdrave koliko vidim. Znamo da im je potrebno dosta stvari. Nadamo se da će... Nemaš ništa. I ovo sam dobila sve. Nadamo se da će uspjeti da normalizuju svoj život. Za normalan život ovdje nedostaje još mnogo toga i niko ne može da tvrdi da li će i kada za to ponovo imati sve uslove. Svaka pomoć je dobrodošla i svima su zahvalni. Nek su živi i zdravi svi, da više se ovo ne ponovi nikad. Jasne. Nikad više.